Došla sam jutro su 7, evo sad sam završila, znači sve vreme čekam ovde napolju, znači ja, mada se sad smanjuje broj, više nas je bilo. Došla sam zato što sam osetila simptome, samo ukus, Bože čulo, mirisa mi je nestalo i testirala sam se, hvala Bogu, negativna sam. Tako da izgleda je sve vezano možda za neku prehladu ili ko zna za šta. U COVID ambulantama Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, u Krnješevcima i Surduku, juče se pregledalo preko 100 pacijenata, što je više nego prethodnih dana. Uglavnom se javljaju ljudi na prvo testiranje ili na kontrolni test. COVID ambulantu svakako treba da se javite na taj prvi pregled čim osjetite neke simptome. Znači temperatura 38 ili preko 38, izuzetno velika malaksalost, zamor, eventualno neuobičajen kašalj. U Staropazovačkoj opštini je 13 aktivnih slučajeva zaraze od COVID-19, što je zvanični podatak Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Iz nadležnog doma zdravlja apeluju na poštovanje propisanih mera. Nošenje maske, održavanje distance od 1,5 do 2, to su neke osnovne mere kojih moramo svi da se pridržavamo. Ja molim građane za razumevanje, da zaista shvate da je situacija vrlo ozbiljna i opasna, da virus se jako brzo i lako širi, da ne bira ni godine, ni pol, ni zanimanje. Jednostavno svi smo izloženi i moramo se ponašati kao da smo svi, da tako kažem, inficirani ovim virusom. Na ulazu u COVID ambulante u Staroj Pazovi i Krnješevcima tokom dana biće na ulazu iste postavljeni šatori kao čekaonice za COVID pacijente s obzirom na hladne dane koji predstoje. Zbog sutrašnjeg praznika dežurna će biti COVID ambulanta u Staroj Pazovi od 8 do 13 časova.